Uopšte, ja samo tražim da radim svoj posao, a vi ste tvrdoglavi. Ali neću se nerviram. Šta da radim kad imate takvog gazdu i radnički ima takvog sekretara? Pa kako mogu da ne vođem da snimim? Opet, sram da vas bude, bre, kakvi ste ljudi. Pa nije fudbal zbog vas, nego zbog ovih ljudi ovde. Sram da vas bude. Evo, Loki, vidiš, ne mogu da uđem da snimim. Ajde, sad mi te ne... Jel to bilo nekad? Ne smeš da kažeš i ti ništa. Sram da vas bude. A kako je Lika mogao da uđe? Ko je Liku pustio? A? Ko je Liku pustio da uđe? Evo, ko je Liku pustio da uđe? Ko je ovog čoveka pustio da uđe? On nije profesionalac, ne radi nigde, ne plaća porez, nema firmu. Ja plaćam porez, imam firmu, on nema ništa. On je fotograf ulični. On može da uđe, ja ne mogu da uđem. Pa ja ne mogu da uđem, ti možeš da uđeš. Okay. Sram da vas bude, ljudi. Evo, pušti njega, nemoj mene napuštaš. Ne, ja moram da imam zapisnik. Nema problema, neću vidjeti. Evo, to je... Kude zvao delegat, ja ću reći da mi niste pustili. To je pirotski zatvor.